Ivana, dobar dan. Dobar dan. Jeste dobro, kako ste? Jeste. Yes. Moram, dobro sam, ja moram da uvek budem dobro. Prvo ti čestitam na poslu koji si dobila. Hvala. Uvek je najljepše kad mladi ljudi nađu pravi posao. Jeste. Yes. Ti si, pretpostavljam, diplomirala upravo da radiš ovo. Jeste, ja sam završila pejzažnu arhitekturu, trenutno sam i na masteru, tako da to usavršavamo, se radimo. Radila sam u Beogradu dugo, jedno 5-6 godina, tako da sam došla ovde i eto. Odlično. Jesi Piroćanka? Nisam. Nisi? Nisam. Udata sam za Piroćanka. Udata za Piroćanka. Snajka. To je najlepše. Jeste. Dobro, kako se sviđa ovde? Sviđa mi se, lep gradić, tako i sad ćemo se trudimo da ga još lepšamo. Odlično, to je dobro da neko sa strane malo dođe, pa da drugačijim očima gleda ovo. Komunalac dosta čini da nam grad bude, da tako kažem, zelen, da imamo grad pun cveća i tako dalje. Se zadovoljna time? Jes. Mada uvek može više. Uvek može još. Evo, mi smo sad baš poručili puno stabala i nekih novih vrsta da malo još ulepšamo grad, koji nema naravno ni vrstu gradu. Tako da vidjet ćemo, gledam, sad će sve biti. Odakle ste? Iz Kraljeva. Iz Kraljeva? Da. Evi, nemate ovakav kej kao što imamo mi? Ne. Imate, ali nije ovakav. Nije ovakav. Nije ovakav. Da. Ja mislim da to najljepši kej koji postoji. Jeste, jeste. Dobro. Ono što sam ja videla, to je najljepši. Vidiš kako nije strašno, ti si imala malo tremu, malo pregledala ovo kao da, ali uopšte nije strašno. Ajde mi kao šta je stiglo, odnosno šta stiže. Evo, upravo nam stiže stiglo je oko 395 sadnica drveća, od toga oko 345 lišćara, gde imamo najviše liriodendrona, imamo razne vrste fraksinusa, odnosno to je javora, nove vrste, kažem to neki, koji je ovaj jaspidea, znači koji je žut jasen, tako da imamo i neki crvenolisni jasen, imamo javore par vrsta, zatim imamo malo dopunu po gradu, imamo sorbusi, imamo par stabala, imamo neke šarenolisne... Slobodno pogledaj u spisak. Slobodno mislim, imamo ginko, likvidambar, liriodendron, što već imamo po gradu. Zatim imamo divlji kesten, paulovnije, tako da eto, to su neke razne... Reci mi, ukupno koliko je to u ovom šleperu stiglo? U ovom šleperu je stiglo 395 stabala lišćara, ono tičetinara, i oko 2700 žbunja. Razno vrstno žbunje. Tako da, to je to je sad. Cenu govori direktor ili možeš ti da kažeš cenu? Cenu? A koliko? Pa ne smem ja to ništa. Dobro, ajmo odavde, ovo si mi prvo malo pre rekla. Šta je ovo? Ovo su javorovi kuglasti. Javor. Da, imamo, ovo je ima i katalpe, imamo javorove. Ovo dole što je poleglo, to je taj žuti jasen, koji će se saditi preko puta Lidla. Taman malo kao, pošto je i Lidl je onako žut, ima taj simbol, tako da može i on. Da složite boju. Da, da. Imamo dole one žalosne forme, to su brestovi žalosni, to nam je malo i za dopunu i nešto nam se posušilo, pa kao ajde malo da zamenim. A ovo prvo gde ćete? Ovo je interesantno. Jeste, to su katalpe, pa njih imamo na različitim mestima. Imamo u arhivu, imamo u Bogojavljanskoj, to je nova površina koja se radila ove godine. I to je to što ćemo imati. Pa ti znaš Pirot odlično, koliko si vremena već ovde? Pa evo jedno 4 meseca. Bravo. Ajmo sad da vidimo šta je ovo, Ivana. Ovo su platani, njih sadimo, imamo platane. 68 komada i oni se sade u ulici Ćirila i Metodija, onaj novi deo što se radio. Tako da njih tu sadimo. To će sa strane da bude drvore, da? Da, sa strane, s jedne i druge strane. Tako da imamo to, imamo neke vrste jasenova. To je tu, ajmo dalje. To su nam znači jasenovi, to je isto jedna nova, to je tu crvenolisni jasen, koji je u jesen dobije crvenu boju. Imamo ovde par stabla, 4 stabla crvenog hrasta. To je jedna nova vrsta koju ćemo malo da ubacimo. Koji ćete deo grada da ulepšate ovim? To, koje? Ovo. Ovo sve, pa crveni hrast ide na kalep, jedno stablo, i ima na groblja. Malo ćemo jedan deo groblja. Dobro, odlično. Jasen ide u ulici. Ajde, pogledaj slobodno. Koliko papira ti imaš, to nemaš sve da se popamti. Pa da, samo da ja vidim gde mi ide jasen. Gde si jasen? Jasen u Vuka Pantelića, imam 40 komada jasena. Dobro, ajmo dalje. Ovo šta je, Ivana? Ovo su nam stigle ukrasne trešnje i jabuke. To je isto jedno par, znači u nekim zelenim površinama će biti po par stabala, čisto kao
da malo imamo neku estetiku, odnosno da malo u proleće, pošto kao trešnje cveta u proleće i lepa je, pa eto malo dopun, malo kolorit u gradu. Gde će to? To će biti jedan deo kod onog parka, Tijebarski park kod Pijace i bit će, gde ćemo nekih par lokacija po gradu, možda opet malo Kale, možda 22. divizija, vidjet ćemo. Ajde, ali tu idemo dalje, a ovo? To nam je jedna vrsta novog javora. Kako? Javor? Javor. Mm. Koji mi stoje Acer platanoides columnare, nju sadim u 7. juli. Tako da tu... Dobro, ajmo ovo da vidimo šta je. Ovo je isto neki javor, ali sad tačno lokacija gde će onda da ide, to će biti... Pa dobro, ne možeš ti sad zašto ovo. Ovo su nam nove vrste, to je crvenolisna bukva. Bukva? Bukva crvenolisna koja... Pa gde nađu se sve to? Pa ima rastavnik žića. Kod njega, znači imamo tu bukvu, to će isto par stabla biti na kale. On raste stubasto i mnogo le, vidjet ćete kad... Da. Šta nismo rekli, samo da vidimo. Šta ima ovo zimzeleno? Četinari, četinari, imamo, znači tu je, imamo tise, tako da, da. Eto, tako da to je to. To je to.